Kako je lepo u okeanu. A šta je to na dnu? Hoću da uzmem. O ne! Hej, ja sam je prva videla. Stanite! Ups, nešto nije u redu. Školjka se otvara. Šta je to bilo? Dobro je. Samo san. Ok, vreme je da se spremim za školu. Šta mi je to na ušima? To su škrge. Kakva noćna mora? Šta je na rukama? Da li to osim? O ne, to je krljušt. O ne, šta je sa mojim nogama? Šta? Ne mogu da verujem, imam rep. Skloni ga odmah. O ne, odakle mi rep? Samo ne to. Jau. Jao, vreme je za školu. Šta da obučem? Pa ja imam rep. U redu, onda danas ne pantalone, nego suknja. Odlično. Sada treba da se našminkam. Lepa sam. O ne, ne sviđa mi se ova haljina. Definitivno ne ide uz moj rep. Treba naći bolju haljinu. Da, ovako je super. Divna sam. I ova ogrlica izgleda sjajno. Dodat ću još malo aksesuara. I eto. Kako da navučem pantalone na rep? To je nemoguće. Treba nešto smisliti. Tačno, makaze. Sad ću iseći odličnu haljinu od farmerki. Da, kakva lepota. Sviđa mi se. Kako je vruće. Treba popiti vode. Jao, veoma mnogo pijem. Šta je ovo? Tačno. A šta ako napravim ogrlicu od flaša? Izgleda prelepo. Da, mnogo mi se sviđa. Gledajte. Ovo podsjeća na cveće sa dna okeana. Ups. Moram hitno da se spremim za školu. Čak i kao sirena moram izgledati prelepo. Moji pomoćnici pomažu mi da se spremim. Koji ranac da izaberem? Ne, sve nije to. Wow, kako cool! Da, sviđa mi se. Hitno treba da podelim to na društvenim mrežama. Wow! Jake mi je stavio like. Završila sam sa pravljenjem super frizure. Da vidimo šta je spalo. Wow, kakva prelepa kosa. Divne. Ok. A sad ću da stavim svoj omiljeni parfem. Da. Ups. Ja sam napravila super traku za kosu. Skratit ću višak. Nadam se da će se mom momku dopasti. Ok. Vreme je da idem u školu. Mislim da skačem u školu. Jao, svima čudno gledaju. Da li nikada nisu videli sirene? Šta ti je s nogama? Postalo si riba. Što? Ne! Jao, fuj, mirišeš na ribu. Povratit ću. Ma ne! Kakva noćna mora? Tako sam nervozna. Znoje mi se dlanovi. U redu, moram da se smirim. Ne obraćam pažnju na njih. To je Jake. Zdravo! Jao, zašto Jake uvijek izgleda tako divno i savršeno? Tako sam nervozna. Ups. Ćao, Jake. Zdravo, Sheila. Dugo se nismo videli. Skoro sam zaboravio da imaš rep. Joj, šta je s tvojim rukama? One su mokre. Gadno. U redu, vidimo se na matematici. Kako je klizavo. Joj, udario sam glavom. Treba mi pomoć. Zdravo, Jake. Ja sam tvoja pomoć. Ustani. Sad ću ja pasti. Kako slatko. Uhvatio si me. Kako si lep. Hajde da se poljubimo. Hej, šta radite? Pusti nas, Sheila. Odlazimo. Hajmo, Jake. To nije fair.
Kakva lepa devojka! Šta? O, kome on govori? Ja sam ovde. A? Pa to je Tiffany. Jao, kako odmah nisam shvatila. Zdravo, lepotana, Jake. Možda bismo mogli izaći na sastanak? Sastanak? Da, Tiffany, želim da budem sa tobom zauvek. Ali on je bio moj. Oh, mili Jake. Pevaću ti arije, sirene. Jao, ponovo je Tiffany sve pokvarila svojom hipnozom. Daj mi to. Eto ti. Ovako je bolje. A? Šta je bilo? A? Šta se desilo sa mnom? O ne! Kakva noć na more, odakle ovdje toliko balončića? Tako su čudni. Šta je ovo? To je ikra, ne! To mi ne treba, idem! Gde je opet pobegao? Jao, šta ste ovdje napravili? I da li ja sve treba da čistim? Devojke, sad ću vas naučiti pameti. Dođite ovamo. Posle časova svi ostajete da čistite školu. Je vam jasno? Jake, zdravo. Tu sam. O ne, opet ona. Jao, kako da nateram Jake da obrati pažnju na mene? O ne, učitelj će sada pozvati nekoga na tablu. O ne, nadam se da to neće biti ja. Ni ja. Mogu li ja? Znam kako da rešim zadatak. Ne, ovaj zadatak će rešavati Jake. Da. Ja? Kakav je ovo dan? U redu. Sad ću ponovo dobiti dvojku. Šta da radim? Ne znam kako se ovo rešava. Da je neko tu da pomogne. Ali to je lako. Mogu pomoći Jakeu. Sad ću napisati odgovor i poslati mu ga. Eto. O ne, nisam uspela. Ne mogu dobaciti papirić do njega. Sve u redu, Sheila. Sad ću ga podići. Sad ću... Čak ni ne pomišljaj. Rešavaj zadatak. Šta da radim? Sad je moj red da pomognem Jakeu. Moj čarobni ranac može da začara učitelja. Uspelo je. Šta? Ovdje? Odakle? Čekajte! Gušim se! Šta mi je? Sad je sve u redu. Ajde, Jake, rešavaj, bre! Odmah! Odlično. Samo ja mogu spasiti Jakea. Uzet ću moja pera. Staviti na udicu. A sada neka učitelj pokuša da uhvati. On je sada riba. Da, uspelo je. Hajde, Jake, brže uzmi puškicu. Devojke, super smo. Spasile smo Jakea zajedno. Hvala vam, devojke, vi ste najbolje. A gde ćete? O ne, opet sam ostao sam. Sve jasno, to je Liv. A Rok, zvezda. A kakva je to pjena svuda? To je štreberka, sirena. Ona je mnogo pametna. Jao, sad je sva soba u peni. A Lisa i Liv su besne. A i Amber je isto zbunjena. Šta? To je neki plan. Zanimljivo. Hoćete da sredite 3 nove kuće? Cool, hajde da krenemo. Liv počinje prva. Ona uzima limenke boje. Kakva će to boja biti? Bela, ozbiljno. Crta nešto zanimljivo. Neki smajlići, ništa ne razumem. Gledajte, to je tako lepo i šarala je svu kuću. Ti si pravi ulični umetnik. O ne, pazi,
Popela si se previsoko. Nestaćeš pasti. Liv gubi ravnotežu. Maše rukama, pokušava da se drži, ali ne može. Hvala, Lisi. Ona je stigla baš na vreme. Ok, sad je tvoj red da ukrašavaš kuću. Ona također želi neku dekoraciju. Otvorila je svoj roze kišobran i uzela neku sjajnu traku. Ups. Da vidimo šta će ispasti. Wow! To liči na glavu prave meduze. Neverovatno. To je zaista prelepo, jel da? Pipci sijaju. Prava živa meduza. Ali se oduševljena. Ali to nije sve. Pogledajte šta dalje radi. I sekla je nešto zanimljivo. Wow, lepota. O ne, dakle ovakav jak vetar. To je neka kutija na kojoj piše Amazon. Sve je jasno, to je Amber naručila. Hajde da vidimo šta je unutra. Jao, to je neka čudna stvar koja izgleda kao naučni uređaj. Hajde da vidimo kako radi. Wow, unutra je neka pena. Zanimljivo. A šta će dalje biti? Odlučila je da ofarba korale. Cool. Odlično je ispalo, jel da? Jao, gledajte. To je neverovatno. Amber je oduševljena rezultatom. A vi, devojke? I vama se sviđa ekstra? Čekajte, smislila je još nešto? O, to je neki prah. Ali šta će ti? Neverovatno. Ovo je prava magija. Sad ima puno ribica na svojoj kući. Kako divno. Vaše kuće izgledaju zaista dobro. Ko je sada na redu? Liv, vidimo da si nešto smislila. O, gledajte, uzela je veliku školjku i doziva nekoga. To je njen pomoćnik. O, devojke su se uplašile. Gledajte, to je grozna crvena hobotnica. Pravo morsko čudovište. Devojke su pobegle. A Liv je zadovoljna. Jao, ali se nešto tužna. Njena soba izgleda prazno, ali ona je već nešto smislila. Wow, odlučila je da spoji dve boje, zlatnu i roze. Pitam se šta će ispasti od toga. Sad ćemo da vidimo. Uzela je valjak i počela da farba zid. Wow, to je neverovatno. Nikad nisam videla tako lepu boju. Šta je bilo, Lisa? Misliš da nešto nedostaje? Ok, možeš to popraviti. Wow, kakva tehnologija. Nisam očekivala da je to moguće. Ali moram priznati, tvoja soba izgleda ekstra. Šta se to čuje? A to je Liv. Ona ima svoj način farbanja. To je jako zabavno i ja bih voljela da probam, iskreno. Wow, na zidovima ostaju tako lepe fleke. Neverovatno. A gde ćeš baciti posljednju lopticu? Ups. Ovo sigurno nisi očekivala. Ali sve je besna. A tebi je smešno? Ups, sad će biti tuča. Devojke, nemojte se svađati dovoljno. Kako smešno skaču. Šta je bilo? Wow! Amber nije gubila vreme i također ukrasila svoju sobu. Da, njena soba izgleda isto prelepo. Svaka ti čast, Amber. Ovo je moćno. A šta sad radiš?
A treba ti krevet, razumem. I sirene valjda spavaju. Izgleda mnogo udobno. A šta ćeš sad uraditi? O, kakav lep tepih. A šta je ovo? Neka tabla? Wow, možeš crtati na njoj stvarno? Sigurno će ti biti korisna za učenje, jel da? Ovo su police. Znala sam da ćeš staviti knjige na njih. Svaka ti čast. Tvoja soba je postala tako udobna. Stočić, vreća za sedenje. I još malo knjiga. Da, prepoznaje se tvoj stil. O, ko ti smeta da čitaš? To je Liv. Ona ponovo nešto radi. Joj, kako glasno. Kad ćeš već završiti? Pa ti nisi normalna. Šta, imaš neku ideju? Wow, to je mnogo cool. Nisam očekivala, ali tvoj krevet je zaista brutalan. Slažem se da treba dodati još malo detalja. Wow, divno, baš kreativne lampice. I tvoja omiljena gitara. Da, tu je pravo mjesto, slažem se. Wow, svaka ti čast. Imaš tako moćnu rockersku sobu. A šta je ovo? Tvoji omiljeni bendovi? Cool. Da, svaka ti čast. Baš si se dobro potrudila. Mislim da si zaslužila odmor. Hajde, odsviraj nam nešto. O, da, to je pravi rock. Možeš da luduješ sad u svojoj sobi. O, a šta je kod Alise? Koliko loptica na podu, nevjerovatno. I slatke mašnice. Nevjerovatno koliko odeće imaš, blago tebi. I ljuljaška je bila baš dobra ideja. Da, i ti možeš da se odmoriš. Verujem da si se umorila. Tako ti je zabavno ovdje, svaka čast. Uživajte, devojke. Šta je bilo? O, devojke su ti došle u posetu. Hoćeš ih pustiti, a? Naravno da hoćeš. Tako im se sviđa tvoja soba? Nevjerovatno, sada možete zajedno da se igrate. Imate i ljuljašku, da? A šta je ovo? Neka modna revija? Zanimljivo. O, a sad su došli kod Amber. I njena soba se svima dopala, jer je zaista lepa. U njoj također ima puno zabava. Možete da crtate, da čitate i da učite. Ups. A sad je vreme da ocenite sobu Liv. I ona je sjajna, jel te da prođete? Šta se to dešava? Ko to leti privatnim avionom? Šta? Nemoguće! To su K-pop lovkinje na demone! Ali šta vi ovdje radite? Ne razumem. Ćao svima, ja sam Rumi. A ja sam Zoe, ćao. Hej, ja sam Mira, drago mi je da vas upoznam. Već su ovdje. Stanite, moram da proverim vaš dress code. Ali vi imate noge. Ne, neću vas pustiti, jer sam vas našao. Niste me prepoznali? Ja sam vaš zli neprijatelj, demon. Sad ću vas poslati u izazov. Tako je bolje. Jao, devojke, šta mi ovdje radimo? Zašto su nas poslali ovdje? Imamo cilj, moramo postati sirene. Hajde da napravimo sebi repove. To će biti teško s obzirom na to da imamo 2 noge.
O, imam ideju. Ja ću koristiti lepljivu traku i peraje. Aha, stavljam peraje, a sada lepim na noge lepljivu traku. Tako je. Treba mi puno trake. Gotovo. Devojke, pogledajte, napravila sam rep. Sad će me pustiti kod sirena. Baš je super. Jel da? Rumi, to je smiješno. Niko nikada neće poverovati da je to rep. Ja imam bolju ideju. Uzet ću papirne stikere i seći ću krugove. To će biti krljušt na repu. Aha, pogledajte, sada imam šareni rep. Dodajem peraju i tada. Mira, šta misliš? A to je 3 od 5. Šta će biti ako pokvasimo tvoj rep? Hajde da vidimo. Eto, gledaj. Pocepa će se u vodi. To uopšte nije efikasno. O, Zoe, samo nemoj da plačeš, molim te. Šta se desilo, Zoe? Mira, zašto si uništila njen rep? Samo nisam joj dala da se osramoti. A gledajte šta sam smislila. Imam kesu. Stavljam kesu na sebe. Aha. A sada uzimam usisivač. I iz kesice izvlačim vazduh. Da, kesa je potpuno oblepila moje noge. Gotovo. Sad ću pasti. Devojke, hvatajte me. Padam. Ma daj, Mira, tvoja ideja je također sjajna. Hajde da razmislimo zajedno. O, ko je to? To je naš omiljeni tigar. Ćao, došao je da nam pomogne. Ima za nas kovertu. Hajde da vidimo šta je unutra. Unutra su 3 bombone. Svaka treba da uzme po jednu. Dakle, hajde da pojedemo, a vidjet ćemo šta će biti. Kako cool! Ja osjećam nešto. Devojke, to su čarobne bombone. Gledajte. Sada imam savršen rep. Wow. I ja? Kako lepo. I ja isto. O, kako je dobar. To je baš ono što mi treba. Devojke, šta će biti dalje? Repovi su stvarno lepi, ali gornji deo ni baš. Mora hitno da se zameni. I već sam smislila nešto. Pogledajte ovdje orman. Hajde da nađemo nešto odgovarajuće. Joj. Rumi, kako si? Da li si dobro? Joj, moramo je iskopati. Devojke, ovdje sam. Izvucite me. Hajde. Kakav prelep topić. Hoću odmah da ga probam. Lepota, i tvoj je mnogo lep. Upravo si, Zoe. I meni se baš sviđa moj novi topić. Izašla sam. Sada mogu da dišem. Dok sam ležala tamo, našla sam savršen topić. Gledajte kako je lep. Odlično mi odgovara. Super! Mi smo odličan tim. Idemo dalje. Wow, ovog puta je šminka. Ja obožavam da se šminkam. Dakle, hajde da počnemo. Prvo ću staviti mrežaste rukavice. Aha, tako je. A sada uzimam senke i farbam ruke. Tako je. Ako skinem mrežu, izgledat će kao da imam krljušt. A sad su mi sve ruke u krljušti. O, da. Hej, šta radiš? To je moje. Ali i meni treba mreža. Ukrašću ti masku. Tako je lijepa. Aha, naneću senke i gledajte, ispalo je čarobno. Super. O, super su vam ideje. A ja sam smislila da zalepim bisere na lice. To će biti baš slatko. O, da, dobro mi stoji. Okej, hajde da razmislimo. Tačno, a znam šta želim da zalepim na lice. Par morskih zvezda. O, kako cool. Dakle, i sa ovim zadatkom smo se snašle. Tako smo lepe. Prave morske sirene. O, šta je to na mom stolu? Neki eliksir. Znate li šta bi to moglo biti? Ne znam,
Ali bolje da ne probaš to. A meni je jako zanimljivo. Moram da probam. To je slatko. Sviđa mi se. Ništa ne osjećam. A šta se dešava sada sa mnom? Ne, šta je to? Ne mogu da verujem. Cool! To izgleda baš moderno. Sad sam definitivno gotova. Šta? Hoću i ja. Moram odmah popiti eliksir do kraja. Wow! I mi imamo peraje. Cool! Baš su lepe. A ovog puta ćemo napraviti manikir kao kod pravih sirena. Dakle, ofarbat ću nokte u plavu boju. Joj, kako lepo, sviđa mi se. A šta još ima? Lepi ukrasi. Ok, sad ću da ih zalepim. Tu su i školjke i delfini, kako slatko. Wow, ja hoću da napravim sjajan manikir. Za početak ću namazati nokte roza lakom. Ova boja je tako lepa, sviđa mi se. A još ću ukrasiti nokte šljokicama u obliku srca. Super! Već ste napravile manikir. Nije loše. Znate, i ja sam već ofarbala i ukrasila svoje nokte. Sad su tako moderni. Devojke, sve nam je uspelo, cool. Šta ćemo sada raditi? Akvarijum. A šta je unutra? Unutra je sanduk sa tajnim blagom. Treba ga izvaditi. Već sam smislila kako. Imam štap za pecanje. Sad ću uhvatiti ovaj sanduk. Da, uspelo je. Izvadili smo ga to. Hajde da vidimo šta je unutra. Wow! Unutra je stvarno blago. A brže, dajte mi zlato. Dobila sam tako lepu ogrlicu za kosu. Lepota. A ja imam zlatnu narukvicu za ruku. Joj, izgleda cool. A ja imam super ogrlicu. Sad smo tako lepe. Uopšte se ne razlikujemo od pravih sirena, jel da? Šta se dešava? Kakav je ovo portal? Dobila sam trozubac Tritona. Zanimljiva stvar. Šta? Ups, gde je Mira nestala? Zoj, gde si? Devojke, gde ste? Dobro, idem kod njih. Wow, mi smo kod vrata žurke. I tu je opet onaj demonski čuvar. Šta? Nemoguće! Vratili su se! Moram da bežim! To je sigurno on. Stani! Uhvatili smo te. I šta ćeš sada raditi, jeli? Mi smo sirene. Da, upravo ste. Sklonite taj trozubac. Možete proći na žurku. Dobro je. Ove K-pop sirene tako cool pevaju. Nisam znao. Baš mi se sviđa.